Едно да те държи. Това му длабокото или... От длабокото или бърна се видно. Ево га те държи. Айде, а где ви кажете най-нижа тачка? Где... А тук е вода при нас, ако е най-нижа. Най-нижа тачка е тук, где си... Устари сад, где вода излази. Ту су ранее била цел. Ево овај човек где сад. Aha. Tu su ranije bile cevi. Nije bio neki promoć cevi, protok, ali ipak su bile cevi. A šta, cevi je bila i onda? Je gde išla? Izvukli, pa izvukli su. Išla je ljudima između kuće. A, nije išla tamo? Ne, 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 između kuće je išla ljudima. Znači odavde, kroz cev? Tako je, tako je. Između ljudima, između ove dve kuće. Bravo da daži, bravo, bravo. Evo. Između, pored njegove kuće, ovo, ranije. Gde je bila cev? Sad ide. Ranije to bilo kanal kad je bil pre 40 godine, još 84. je komesacija izmestila. I ja si napravi za sebe ne imalo ništa, ja za sebe kao aj će rešimo danas, ajde, sutra će rešimo i dan danas mi potkopuje kuću. Rešavajte na neki način, samo da završi peki. Dobro, dobro. Ili evo gospodina ko će da kaže umjesto mene. Ne, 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 izvolite, vi ste počeli. 84. godine je komesacija uništila taj kanal, šta je radil, nemam pojma. Kad sam ja taj palac kupil, ja sebi napravi vado, ajče, pisali smo i zahtevi jedno drugo, ajče, rešimo danas, sutra i dan danas, voda ide kroz, pored kuću i podkopuje mi temelji meni na komšiju. Dobro, e sad ali... reši, sad kako god, rešavajte ga. Ako tu prema papiri postoji, rešavajte ga, negde ga rešite. Čekajte, to je kod vas, nemojte da. Odmah svako za sebe. A, ne, da govorimo ne. Objektivno šta je problem. Šta je objektivno svi problem? Tu reč neka kaj, to je za svi. E, tako. To je za svi, tu baš. Slučaj. Dobro. To je stvarno, čovek je svoje prokopal nekoliko godina. Dobro, i tu je išla cev. Slušaj, ista cev, taj cev je do sve bila. Cel je išla, dole ništa, dole ništa. No, nema druga cev tu, ta je bila jedina propust. Ispod asfalta. Da. Razumeš, i da. Voda je išla u njega i on nije dirao sve dobro. Dokle sad kad su pravili put, oni su ga sad sklonili. Da, je, jedno voda ide. Što meno tužu, kažu da sam da. Ja potplatil, nemam ja s tim dobro. Ništa. Dobro, naravno, sad sam razumeo. E tako. E tako. Znači šta je problem? Problem je da ta, ta. Tu je išlo, cev i ispod put. Ispod put. Tako, tako, tako. Godinama da ne kažemo. Godinama, kad je napravljen put. Mi ne pamtimo. Godine, ne. Možda je to bilo 100 ili 50 ili 100 godine. I tad nije vas plavilo i nije ovo bilo. Ma jeste tako. Plavila je, ali za kratko vreme. Ne, taj propus, slušaj me ti mene, taj propus. Sa ova voda ne bi stajala tako. Pa ne, ne bi bilo toliko vode. Slušaj me, mogu li da kažem još nešto? Ajde. Taj propust je bio mali, slušaj me, ali je bio vekom. Kad dođe velika voda, ona je, jeste neki deo poplavi, ali malo kasnije on primi vodu. Ja i taj komšija smo podnosili dve molbe da ture još jedan propust. Još tad, nisu bile kuće, niko nije to pustio. Ali se je slegala, a jesnije i ranije poplavljavala, ali gle, ali sad nema gde da ide, vidiš, podigli put i izvadili. Šta je po vama rešenja, da ponovimo gledajući problem ovde, pokažete? Problem jeste da je voda tu gde jeste i problem je naši da se negde voda usmeri. E, niko rešenje? Od nas lično ne traži da to bude između kuća. Znači, to je, bio je propust ovde, on je isto, zna, kad je kupio, došao je, voda da, je bila. Sam, i nikad smo kupili, da. I on čovjek kad je kupio plac, voda je bila prisutna. Da. Sada e, može da se rešenje? Nešto odradi. Oni kažu, kanal postoji samo sa jedne strane puta, po projektu. To je ova leva strana odavde, da kažem. Sa ove desne strane ćemo da pravimo bedeme od 3 metara uvis, kao što komšija i svi ostali prave. A voda, znači, mora da stoji tu. I teži da prođe naniže, nikako neće da se vrati na gore. Da, ali vidite da je uzbrdo tamo, ne može ono dalje. Vidite, ovaj čovek da stoji dotle, sve tamo čekajte, ide uzbrdo. Jer vi mislite da sad kanal pročišćen tamo i da napravljen propisan propus koji nije 20 puta 30 i dole da šakna ne stoji, da ovi nasipi, da ovo nije nasipano, da su kanali sa obe strane puta. 90%, 90%. Voda bi morala da otekne, možda ne 100%, ali znači ovo ne bi stojalo ovako. I po meni bolje da prođe, da prođe u neku njivu, čak i u našu, moju, njihovu,
nego kroz naše kuće i da svi placevi budu u vodi. Ti 10-15 kuća. Znači da se izvuče sa te strane i da... Ja ću da vam prosledim i to. Imam mailove koje sam slao i opštini i koridorima Srbije. Ne, ali ovde, sad smo na licu mesta, ja sam zato došao. Gde treba da... Šta treba se uraditi? Ja sam im pričao da ne mora da taj propust bude ovde između kuće direktno. Ili ako mora da bude tu, pošto to neki stari, da ne menjaju projekt i tako dalje. Izvolite, očistite ovu stranu, napravite propisan kanal. 2 metra, 2 metra, puta metar. I svima da se naprave prilazi. Mi treba sad neđe da stavljamo, ne da se kačemo u svoje dvorište. Evo ovaj nema gde da uđe, ovaj čovjek. On ne treba da ulazi. Samo on i ovaj drugi kokomšija, evo se, vidim.